Poštovani gledalci televizije Lotel, dobrodošli u još jednu emisiju vezanu za predstojeće izbore, emisija Izbori, a naš i vaš dragi gost, gospođa Marina Raguš, član predsjedništva Srpske napredne stranke i kandidat za narodnog poslanika. Najpre, dobro nam došli. Bolje vas našli i hvala na poziv. Evo, zakazani su novi izbori za 17. decembar. Održat će se i parlamentarni, a i lokalni u više od 60 lokalnih samouprava i opština i gradova. A nakon toga raspisani su i pokrajinski izbori. Šta građani Srbije mogu očekivati od ovih novih izbora i u kakvom ambijentu i atmosferi se oni održavaju, s obzirom da znamo da su opozicija tražila vanredne ove izbore i ovo su zapravo vanredni izbori? Tako je, ovi izbori se održavaju na zahtev opozicije koje je predsednik Republike Aleksandar Vučić uvažio. Kao što vidite, ambijent se nimalo ne razlikuje od svega onoga što smo imali prilike, nažalost, da vidimo ovih prethodnih godina. Nismo uspeli da pronađemo taj najmanji zajednički imenitelj, pogotovo kada je reč o najosjetljivijim nacionalnim pitanjima, a trudili smo se zaista i od početka zasedanja Republičkog parlamenta. Međutim, sa druge strane, apsolutno nije bilo volje da se ovaj put ujedinimo pod jednim kišobranom kada je reč o našim nacionalnim i državnim interesima. Nažalost, sam ton ovoj kampanji dala je jedna tajkunska televizija koja podržava opoziciju sa filmom koji je trebalo da predstavi dvosatno suđenje čoveku u odsustvu. Reč je naravno o našem predsjedniku Republike, gospodinu Vučiću. I moram da vam kažem, ispod svakog nivoa o novinarskoj etici i profesionalizmu čak i ne želim da govorim, on je nekako pobegao onoga momenta kada su se neke televizije pozicionirale na toj strani. Za mene je najbizarniji zapravo bio taj moment napada na porodicu, na oca i majku predsjednika Republike. Napadi na decu su došli kasnije, čak mu nisu ostavili ni maloletnog Vukana, šestogodišnje dete, na miru. Konačno, kad vidite i tu listu Srbije protiv nasilja, vidite da se na sedmom mestu visokom nalazi čovek koji je napisao tweet pre izvesnog vremena da će predsjednikov brat Andrej Vučić i njegov najstariji sin Danilo Vučić završiti kao Gadafi. Pristojnosti radi, ne želim da podsjećam vaše gledaoce kako je Gadafi završio. Eto, to je takav ambijent. Ambijent gde, nažalost, vi ne možete da čujete različite političke programe, različite ideje, gde će se čak i žustro, ali argumentovano raspravljati, negde očekujete, nadate se, možda sam ja bolesni optimista, da bez obzira što se politički ne slažemo, ipak je neka osnova patriotizam. Na kraju se ispostavilo da zapravo jedini zajednički imenitelj i ovima sa leva i ovima sa desna je samo predsjednik Republike Aleksandar Vučić i ideja kako ga oterati iz politike ili kako ga lustrirati s obzirom da politički ne mogu da ga pobede. Žao mi je. Najavili su već njegovo rušenje odmah posle izbora, ukoliko oni izgube i te izbore. Da li je to negde na neki način i neko latentno priznanje njihovo da u startu gube izbore, da nemaju šanse? Pa, vi ste u pravu. Pripremanje nekog terena. Vi ste u pravu. Oni jako dobro znaju kako stoje. Prvo, oni su tražili izbore računajući da ih neće dobiti. S obzirom da smo mi demokratska država i kada opozicija govori da postoji politička nestabilnost i da stabilnosti radi, treba da se organizuju izbori, predsjednik Republike Aleksandar Vučić im je taj zahtev usvojio i evo, dobili su izbore. E sad, s obzirom da znaju kako stoje, oni znaju da gube te izbore i zato su najavili u startu da 18. decembra, pošto neće biti zadovoljni izbornim rezultatima, pravit će izvesne nerede ispred Republičke izborne komisije i Gradske izborne komisije, s obzirom da je takođe nimalo, dakle, slabija tema izbori za grad Beograd. Tako je. I to je nešto što smo mi
konačno i očekivali, znajući kakva je situacija kod svih njih, iako kao što vidite, neki centri moći su se vrlo potrudili da ujedine i ove sa levice i ove sa desnice, i vi i ja kao politikolozi znamo da su političke teorije srušene. Sve. Tako je. Ali su pronašli zajednički imenitelj, a to je Aleksandar Vučić. I ideja je od samog početka kako ga destabilizovati, zato napadi na porodicu, kako ga kriminalizovati, zato koje kakve laži i neistine vezane za brojne afere koje neretko stoje samo u njihovim glavama, ne bi li se on na neki način destabilizovao i sam odustao od politike. Što je meni, moram da vam kažem, vrlo interesantno s obzirom da kad ulazite već u takvu vrstu političke borbe, onda bi trebalo da znate ko je nasuprot vas. A nasuprot vas je politički gigant koji je prošao građanske ratove, NATO agresiju, 5. oktobar. Pre toga sankcije. Tako je. I svaki put izlazio jači i konzistentniji. Tako da svi oni koji faktički, očigledno, pošto ja njih doživljavam ipak kao megafone mnogo jačih centara moći, svi oni koji su imali za cilj da naprave takvu vrstu procesa rušenja jednog lidera, Aleksandar Vučić je najjači lider u ovom delu sveta, mislim da su zaista omašili. Međutim, to dalje znači da mi imamo ipak jednu glasnu manjinu koja, kao što znate, od početka vlasti Srpske napredne stranke od 2012. faktički pokušava da spreči progres Srbije. Nije postojalo... To je svega 11 godina, odmah da kažemo, tako od 2012. je. Do 2023. godine Srpska napredna stranka je na vlasti, kako samostalno, tako i u koalicijonom, da kažemo, aranžmanu, ali stožerna, tako je. I uglavnom su napadi na Srpsku naprednu stranku. Iako smo mi sa svojim tradicionalnim koalicijnim partnerima, kao što je Socijaldemokratska partija, PUPS, ove godine i Zdrava Srbija, lista se zove Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Kao što vidite, uglavnom su napadi na Srpsku naprednu stranku, odnosno najveći napadi na predsjednika Republike Aleksandra Vučića. Malo pre ste rekli da doživljavate opoziciju kao megafon, odnosno kao aparat kroz koji prolaze nečije druge reči, da kažemo. Koliko, recimo, strane sile ili ambasadori imaju uticaj na ove izbore i kome zapravo smeta Aleksandar Vučić i jaka Srbija? Evo, rekli smo 11 godina, a posle ćemo pomenuti i koji su sve projekti realizovani i koji su u toku i koji su u planu. Neretko mi svi na političkoj sceni koji smo okrenuti i nekako smo se svi skupili oko Aleksandra Vučića i njegove vizije Srbije. Ja ga dugo znam, on je kao opozicionar imao baš ovu viziju Srbiju kako gledate u prvom poluvremenu. Neretko mi postavljamo pitanje koliko to Srbija treba da bude slaba da bi bila po apetitima tih stranih centara moći. Nisu oni samo geopolitički. Neretko su i finansijski i privredni. Ekonomski. Najpre smo ekonomski oslabljeni kroz sankcije, bombardovanje, NATO agresiju, a kasnije je došao i MMF i svi ostale strane banke, Evropska banka i tome slično, i onaj štap sa dugačak sa šargarepom oko članstva u Evropsku uniju. Moramo da priznamo, kasnije ćemo pričati kakvo je raspoloženje građana oko Evropske unije i tome slično, s obzirom da smo na tom putu pridruživanja. Potpuno je jasno danas da Aleksandar Vučić smeta kao jak lider, zato što vodi samostalnu i suverenu politiku. Mi jesmo zemlja kandidat u članstvo Evropske unije, zato što procenjujemo da mislimo da je to jedini prirodni put da budemo deo kluba ipak najrazvijenijih evropskih zemalja. Ali kao što vidite, na tom putu mi se borimo za samostalnost i suverenost svoje politike. Samostalno i suvereno donosimo svoje odluke. Neretko se spočitava da sedimo na više stolica. Postoji samo jedna, srpska stolica.
Ja znam da je ljudima koji su navikli da na šalteru stranih ambasada dobijaju spisak zahteva, da je njima to teško da razumeju. Ali kao što vidite, Aleksandar Vučić tu politiku provodi već 11 godina. Mi ljubomorno čuvamo naša tradicionalna prijateljstva. Mi nismo uveli sankcije Rusiji. Sećate se da je tokom prethodne kampanje, a to je opet ambijent koji opisujemo, mantra opozicije bila da će Aleksandar Vučić prvi dan po završetku izbora uvesti sankcije Rusiji. I moram da vam kažem da je tada i naša lista izgubila solidan broj glasova, zato što su to određene druge političke stranke koristile, jer nas je zadesio početak rata u Ukrajini. Javno mnjenje preko 85% se odmah svrstalo na rusku stranu i postojale su brojne partije koje su koketirale upravo sa tim trendom. Mi nismo imali izbora do da ostanemo odgovorni zato što predstavljamo vlast. Sećate se da je Aleksandar Vučić počeo kampanju sa dela govore, predstavljajući rezultate rada. Vrlo brzo posle toga taj moto je prerastao u mir i stabilnost. Ali je svojom rukom, znači dan po izbijanju rata, zasedao je Savet za nacionalnu bezbjednost. Predsjednik naše republike je svojom rukom pisao zaključke Saveta za nacionalnu bezbednost, između kojih se na posebno mesto pominje da Srbija neće uvoditi u ovom trenutku sankcije Rusiji. Mi smo u 2023. godini, evo polako ali sigurno pratimo i ovaj pretposlednji mesec ove godine, Vučić nije uveo sankcije Rusiji. Nismo čuli ni jedno izvini. A priznaćete da je dosta hrabro. Dosta hrabro u sadašnjim evropskim okolnostima, zato što nije prošao ni jedan dan, ni jedan mesec, ni jedan sastanak na međunarodnom nivou, ni jedna jača međunarodna platforma, a da Vučić nije bio pod pritiskom, i to snažnim pritiskom, da uvede sankcije Rusiji. Mi smo jedina evropska zemlja koja to nije uradila. Nije uradila iz više razloga. Istorijskih, verskih, kulturnih, tradicionalno jakih veza između naše dva naroda, između naše dve države. Zbog toga što smo imali nesumnjivo jaku podršku u Savetu bezbednosti od strane Rusije. Konačno, mi smo 100% vezani za gas. Tako je. I ono što je nama bilo jako važno da se i ta kriza, a skoro da nismo imali miran period, na svakih godinu i po dana mi bismo bili u novoj krizi, koja se kaskadno prelivala na nas. Ali kad smo već kod ovoga, jako je važno reći da danas Srbija može da kaže da, iako je kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, bori se za svoju samostalnu i suverenu politiku, zahvaljujući jakom lideru na čelu naše zemlje. Ja ne mogu da se setim, evo pomoći ćete mi, politikolozi smo, kada su Srbi imali takvog predsednika u novijoj političkoj istoriji koji je odolevao raznim pritiscima, ucenama i balansirao upravo u nemogućim uslovima, gledajući samo šta su interesi građana Srbije, zato što on jedinu snagu koju poseduje, on crpi iz našeg naroda. I to je zapravo ta čelična njegova konstrukcija. Zato što vi srpskom slobodarskom narodu, većinskom narodu, ne možete da nametnete, kao što znate, nikakav zahtev koji je kontra njihovog duha i kontra naših interesa. Kad smo pomenuli pritiske, koliko je sada, da kažemo, Evropska unija postala iluzija za građane Srbije, s obzirom da smo imali i krizu koju je izazvala koronavirus, pa smo videli nesposobnost zemalja Evropske unije da čak opskrbi sa tim neophodnim, da kažemo, materijalima medicinskim svoje članice, a Srbija je uspela u celoj toj, da kažemo, gužvi i da se konsoliduje, pa čak i da bude, da kažemo, humana, pa je ustupila vakcine i
građanima Bosne i Hercegovine, Makedonije, Severne Makedonije, pa čak i takozvano Kosova i tome slično. Sa druge strane imamo ponovo pritiske da se Kosovo prizna kao nezavisno, odnosno takozvano Kosovo, ja volim da kažem taj pravi izraz, jer postoji samo Kosovo i Metohija, kako stoji i u našem ustavu. Tako da izbori idu, gužve se stvaraju, evo juče su takozvane kosovske snage bezbednosti imale svoj dan, imamo nagoveštaj Jensa Stoltenberga da će dole biti više vojnika NATO na Kosovu i da Srbija mora da malte ne nastavi pregovore Beograd i Priština, da kažemo, da se nastave ti pregovori. Iako je direktno i otvoreno rečeno da treba Srbija da prizna nezavisnost Kosova. Sa druge strane imamo primer gde Minski sporazum, recimo, koji je Evropska unija uvela u sukobu između Rusije i Ukrajine u sukobu u Donbasu 2014. godine, gde je odlazeća kancelarka Nemačka Angela Merkel rekla otvoreno: ne, mi nismo nikad ni hteli da uvedemo minske sporazume, odnosno da ih realizujemo, samo smo kupovali vreme. Da li je kupovina vremena zajednica srpskih opština na Kosovu i Metohiji, s obzirom da idu i izbori, znamo kako su prošli Srbi na prethodnim izborima, da im je bilo onemogućeno umeđu vremenu 2013. čini mi se, briselskim sporazumom je doneta odluka da se formiraju, još nije formirano. Stalno se traže neki novi uslovi, Kurti stvarno stvara neke atmosferu i neke ambijente gde ne treba da se ništa i čini etničko čišćenje, moramo reći. Vi ste potakli puno tema, pokušat ću da jednu po jednu, vi ćete me podsjetiti, pokušam da odgovorim. Prvo, kada je reč o Evropskoj uniji, jasna je potpuno stvar, čak i predsjednik Francuske republike, gospodin Macron, je rekao da prijema novih članica nema dok se sama unija ne reformiše. I kao što vidite, puno toga se dešava na tom političkom pejzažu Evropske unije i potpuno je jasno da mi u neko dogledno vreme ne možemo da očekujemo punopravno članstvo u toj porodici, ali ono što možemo da očekujemo i što mislim da je dobro za naše građane, i kad gledate ankete, pomalo su kontradiktorne. Kada je reč o standardu, da, svi su naravno za članstvo u Evropskoj uniji. I za dolazak stranih investitora. Ali ukoliko je uslov da se prizna nezavisnost takozvanog Kosova, onda naravno ti procenti su potpuno drugačiji. Dakle, i mi smo to tako razumeli, tako da ono što mi možemo da koristimo u perspektivi, to je taj jedinstveni ekonomski prostor, slobodan protok roba, usluga, kapitala i ljudi, što mislim da je jako važno. Imamo otvoreni Balkan. Tako je. S druge strane, pored berlinskog procesa, mi imamo i projekat Aleksandra Vučića koji je otvoreni Balkan, ali da se zadržim sad na ovome, malo kasnije ću pričati o otvorenom Balkanu. Dakle, ono što mi možemo da uradimo, a pritom mora da se apostrofira da su nama neophodne promene s obzirom da se sve menja. I sve to što mi redefinišemo, a reč je o administraciji, o ekonomiji, o industrijskim novim granama, mi to radimo sebe radi, a da bi bili u korak sa svim trendovima koji se na evropskom i svetskom kontinentu dešavaju. I zato mislim da je jako dobro upravo taj naš put ka članstvu, punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. Konačno tu se nalaze najbogatije, najrazvijenije zemlje starog kontinenta i tu se nalazi pet država koje nisu priznale nezavisnost takozvanog Kosova. I 28 koje su povukle, moramo i to reći. Pritom, jako je važno da se razume da mi sve vreme, dakle, čuvamo svoje suvereno pravo da vodimo svoju politiku koja je isključivo u interesu građana Republike Srbije. Kada ste pomenuli koronu i kada se videlo da je ta solidarnost jednostavno pobegla, pa tako vam je u svakoj krizi. U svakoj krizi prvo što beži kapital je solidarnost. Nažalost, tako je. Mi smo kao civilizacija još uvek na tom stepenu razvoja i svako je gledao svoje interese.
Mi smo čak imali probleme da opremu koju smo nabavili i platili dopremimo u Srbiji. Upravo moderni pirati otimali su avione sa opremama i čudima. Mi smo zahvaljujući našoj nacionalnoj aviokompaniji koja je od skoro u 100% vlasništvu Republike Srbije, primjera radi za početak, uspeli da vratimo sve naše ljude koji su u onom tromesečnom potpunom lockdownu bili zaglavljeni na brojnim aerodromima. Uspeli smo u kratkom rekordnom vremenu da dopremimo sve najsavremenije aparate koji služe za dobru dijagnostiku, ali ne samo to, koji služe za, znate da je jedna od najvećih komplikacija bila obostrana upala pluća i nedostatak kiselnika. Mi smo uspeli... Respiratore smo tako, ne samo respiratore. Nego mi smo sve, dobavili high flow, takozvani aparat, koji je spasao brojne živote i sve naše bolnice i klinike su ga imale. To su visoki protoci kiselnika i on je na korak do respiratora. Zato što kada, koliko ja razumem, naravno ja nisam lekar, respirator vam daje mogućnost samo 50%, da i to svaki lekar zna i zato je to poslednja instanca kada je reč o koronavirusu bila. Ja sam bila svedok da su mnogo razvijene zemlje, njihovi zdravstveni sistemi pucali, primjer, tako radi je u Italiji, kada je posle jedne utakmice došlo do požara. I kad vi imate veliki broj obolelih ljudi, zdravstveni sistem mora da pukne, a ne znate sa čime se suočavate. Tu su lekari bili u situaciji da primenjuju protokole za koji su, o kome su učili i slušali, ali verovali da nikada u svom životu neće to provesti, gde su stare ljude skidali sa respiratora, a stavljali mlađe, odlučivali, dakle, ko će da živi, a ko će da umre. Eto, vidite, to se nama nije desilo. Ali imamo i korak dalje, posle korone, rekonstrukcija brojnih bolnica, izgradnja, da kažemo, i u tom COVID sistemu i, da kažemo, tih COVID bolnice koje su danas, da kažem, preorijentisane na lečenje i na dijagnostiku, uvođenje novih aparata. Mi ovde u Loznici to možemo onako otvoreno da priznamo i da kažemo da ono što je predsednik Srbije Aleksandar Vučić obećao kada su u pitanju svi projekti od 2017. kad je vlada ovde zajedno sa njim imala svoju sednicu, realizovani ili se privode kraju, a i najavljuju se novi projekti. Tako je. Da ne pričamo o brzoj saobraćajnici, bolnica, evo upravo, to je znači rekonstruisane i opremljena odeljenja, blok jedan ceo koji je 30 godina bio neupotrebljiv, sad je lepo uređen i čeka svoju savremenu opremu, najavljena i magnetna rezonanca koju će Loznica dobiti, dobili smo skener koji smo tražili, dobili ambulantna vozila koja smo tražili, znači sve ono što smo tražili dobili smo, da kažemo, evo, nedavno, pre 10 dana i novi stadion, otvoren je i novi hotel koji su Kinezi kupili, posle ćemo pričati o kineskim investicijama u Srbiji. Ali kad smo već kod zdravstva. A kad smo kod Loznice, ajmo da sada kažemo, u toku izgradnja brze saobraćajnice, evo, juče je počela izgradnja brze saobraćajnice na deonici toj Ruma Šabac Loznica i saobraćajnice za granični prelaz prema Bosni i Hercegovini, to je od Slepčevića do Badovinaca. I po prvi put ćemo biti sa Bosnom i Hercegovinom. Tako je, Podrinje će biti povezano i Mačva sa... U poslednjih faktički koliko? 100 godina. To ni Broz nije radio, jer kada vidite tu staru Jugoslaviju, kako su se gradili autoputevi, bratstva, jedinstva i tako dalje, nekako su se zaobilazile te veze između, recimo, Bosne i Hercegovine i Srbije. E, sada mi ispravljamo tu grešku. Ali da ne zaboravimo ovo što mi je jako važno, a pričali smo o zdravstvu, mi smo uspeli za faktički 9 godina, od 2014. do 2023. da izgradimo, obnovimo i saniramo 147 zdravstvenih ustanova. Do 2012. nije urađeno ništa. A mi smo, evo, 147. Pritom, ukoliko mi dozvolite, jako mi je važno, obe smo žene i znamo brojne majke i roditelje koji imaju probleme sa svojom decom, kao što su retke i teške bolesti.
Moram da vam kažem da je budžetom za sledeću godinu za retke bolesti i lečenje u inostranstvu opredeljeno 10,2 milijarde dinara. Kada bismo poredili recimo period od 2008. do 2012. za lečenje i dijagnostiku u inostranstvu je poslato 440 dece, a u periodu od 2012. do danas 4887 dece o trošku države može da se leči i da boravi sa svojim pratiocima, odnosno roditeljima u inostranstvu. Broj dece koje je lečeno u inostranstvu ili su ih strani stručnjaci lečili kod nas u periodu od 2008. do 2012. u proseku je bilo 88 dece, a od 2013. do 2022. ovo nismo ubrojali, 445 dece. Za troškove upućivanja, dijagnostike i lečenja dece u inostranstvu u periodu od 2008. do 2012. je izdvojeno 592,4 miliona dinara. Nakon 2012. mi izdvojamo 3 milijarde 67 dinara. U periodu od 2008. do 2012. za retke bolesti za lečenje dece izdvojeno je bilo 130 miliona dinara. U periodu posle 2012. dakle kad mi dolazimo na vlast, 12,3 milijarde dinara. Takođe, jako značajno, kada je reč o inovativnim lekovima u periodu od 2007. do 2015. na listu lekova, to su jako skupi lekovi, stavljen je svega 21 inovativni lek, a od 2017. pazite, do danas, 80 inovativnih lekova. To svi ljudi koji, recimo, boluju od jako teških oboljenja, retkih za koje nismo čuli do, recimo, 2000-ih godina, je jako velika podrška i pomoć, jer sami ne bi mogli da sebi priušte inovativne lekove. Jako je značajno da se zna na koji način država vodi brigu o posebno osetljivim kategorijama društva koje imaju posebne zdravstvene potrebe, a u svemu tome poseban akcenat se daje na lečenje dece koje imaju retka i teška oboljenja. I vi sad, kako god, a pokrenuli ste malo pre, rekoh, na brojna pitanja, koju god oblast da dotaknete, zađemo, tako je, od infrastrukture, od autoputeva, brzih pruga. Pa Loznica je prošle godine dobila preko 100 km samo puteva. Na teritoriji grada. U punom profilu. Tako je. Ovde kod nas na teritoriji grada. Znači u svakom selu, u svakom zaseoku, gde god je trebalo, to je asfaltirano, sređeno, poboljšana je energetska infrastruktura sa onim boravkom predsednika u Gornjem Jadru, kad je bio. Mislim da nijedan predsednik nije došao nikad u neko selo da razgovara sa građanima. Mislim, to moramo da, prosto, koliko god to smetalo nekome, mora da se kaže. Pa sećate se kad je bio u Gornjim Nedeljicama. Pa to na to i mislim. Tu su bile kamere, jel tako, uključene sve vreme, dok je on pričao sa ljudima iz Nedeljica. I svih ostalih mesta. I svih ostalih mesta. I sećate se koja su glavna pitanja bila. Putevi, to jest infrastruktura, i radna mesta. Struja i radna mesta. Tako je. A projekat Jadar je bio u nekom 10. planu. Inače, projekat, reč je da gledaoci vaši razumeju, o Rio Tintu i litijumu, koji smo mi zatekli kao projekat koji je do 2012. bio najavljivan kao strateški vrlo značajan projekat, gde su ljudi prodavali svoje i kuće i imanja da bi se eksploatisao litijum, koji je faktički nafta našeg veka. Čisto ilustracije radi. Jako je važno takođe da se zna da pored tog infrastrukturnog opremanja, onda energetski rekonstrukcija naših termoelektrana, prelazak na tu zelenu agendu, takođe i litijum je jedno od sredstava kako da napravite tranziciju ka zelenoj agendi. Od budžeta za zaštitu životne sredine koji je 18 puta uvećan, rekordni budžet za poljoprivredu
koji je sada 114,3 milijardi dinara i koji rezultira naravno i konkretnim rezultatima kao što je rekordno povećanje izvoza poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. Zaista rekordan broj, recimo, košnica, zato što je predsednik još 2017. primetio da je med i pčelarstvo perspektiva mnogih krajeva naše zemlje. I sad, kada bismo pravili tu paralelu, vidite kako se planski radilo. Kada je poslednji put bio u poseti Narodnoj Republici Kini sa predstavnicima vlade Republike Srbije. Sećate se, potpisano je oko 18 sporazuma. Neki od njih imaju strateški značaj, najznačajniji sporazum o slobodnoj trgovini. I tu ste imali prilike da čujete zašto su Kinezi u oblasti poljoprivrede najviše zainteresovani. Med, pa onda idu suve šljive, pa ide svinjsko meso i naravno vino kroz projekat Otvoreni Balkan, male vinarije koje daju novi zamajac u koje se puno ulagalo. Evo sada se i napravilo to veliko tržište, pozvale su se kompanije. Dakle, jedna nova grana koja će tek u godinama koje su ispred nas dati prave one rezultate. Podjednako kao što smo primetili da se u ovoj četvrtoj industrijskoj revoluciji pojavila je nova industrijska grana kao što je IT sektor, koja je prevazišla po izvoznom kapacitetu poljoprivredu i s obzirom da je nama cilj da mladi ljudi ovde mogu da pronađu svoje mesto i da razumeju da kada imaju tu infrastrukturu koja je preko potrebna za njihov rad i njihove inovacije, a mi smo uspeli da sagradimo 4 naučno-tehnološka parka od 2015. do 2020. Prvi je bio Beograd, ali vrlo brzo su usledili Čačak, Niš, Novi Sad. Mi danas u Novom Sadu imamo Institut za veštačku inteligenciju. U okviru ovih 4 naučno-tehnološka parka nam radi 311 kompanija. Uložili smo tu 53,7 miliona evra. Premijerka Brnabić je najavila i 5. naučno-tehnološki park kada je skoro posetila Kragujevac. I jako nam je važno da pomenemo i taj projekat širokopojasnog interneta. Ideja je da jaka internet mreža stigne do svakog sela u Srbiji. Taj projekat radimo uz značajnu podršku Evropske unije. Hvala im na tome, kao i brojne energetske projekte, pa kao i određene puteve i brze pruge, valja ih pomenuti, kao i američke kompanije. Kada smo ranije govorili, vi ste rekli, Evropska unija postaje jedna iluzija, moram da vam kažem da kod nas radi preko 70.000 ljudi samo u nemačkim kompanijama, da mi ostvarujemo preko 60% spoljnotrgovinske razmene sa zemljama Evropske unije i to nam je jako značajno. Podjednako kao i sve ostale. S druge strane imamo i kineske investicije, koliko one možda smetaju, da kažemo, zemljama Evropske unije. Pa kada je reč o finansijama i biznisu, Kinezi su postali zaista pravi onaj giganti i grabe u razvoju. Da vam kažem, nemilosrna je borba u tom biznisu. Azerbejdžansku firmu koja radi brzu saobraćajnicu ovde kod nas, opet širom Srbije imamo i američke i kineske kompanije koje rade. Pa ja sam imala prilike kao predsednik Grupe prijateljstva sa Narodnom Republikom Kinom u prethodnom mandatu da članove grupe povedem da obiđemo sve najznačajnije kineske investicije u Srbiji. Hteli smo jednostavno da sve statistike ostavimo po strani i da vidimo kako to zaista izgleda na terenu. Tako smo bili u Loznici, posetili fabriku Mint, tako je. Ista fabrika radi u Šapcu i moram da vam kažem da smo bili svi frapirani prvo savremenom tehnologijom, odnosom prema radu, brojem zaposlenih, predikcijama za naredni period gde će se broj zaposlenih proširivati, što je jako značajno za Loznicu. Kao što znate, Kinezi su ovde kupili hotel i oni imaju... Oni su kupili i renovirali hotel, ali su kupili i zemljište gde će praviti novi hotel. Na Lagatoru će praviti stambeno-poslovni jedan centar. Isto kao i u Šapcu, uz fabriku Mint. Zato što oni neretko... Ali moramo da podsjetimo da, recimo, evo sad pričamo o kineskim investicijama, da u Loznici imamo i američku investitora. Tako da
I vidite kako je postavljena politika na najmudriji i najbolji mogući način, samo i jedino posmatrajući interese građana Republike Srbije. I ja mislim da je za nas jako značajno kako to da čuvamo svoje tradicionalno prijateljstvo koje su nam se pokazala izvanredna u periodima krize, da vas podsjetimo ona rezolucija o genocidu. Pa to smo uspeli da oborimo zahvaljujući našim prijateljima tradicionalnim u Savetu, odnosno Ujedinjenim nacijama. I kao svaki put kada je reč o Savetu bezbednosti. Mi smo recimo kada je reč o našoj južnoj pokrajini Kosovo i Metohiji nasledili, kako bih rekla, užasan poklon sa mašnicom na kome je pisalo gotova stvar. 2008. takozvano Kosovo jednostrano proglašava nezavisnost. Pregovori se sa nivoa Saveta bezbednosti spuštaju na nivo Brisela, jako nepovoljno za nas. Postavlja se ono potpuno iracionalno i glupo, pa time i opasno pitanje pred Međunarodni sud pravde, koje nam je dodatno vezalo ruke. Ruke, tako je. I kada smo mi nasledili tu situaciju, da vam ne kažem da ljudi koji su dovedeni na vlast posle 2000. godine, oni su u prvom turnusu oslobodili preko 2000 albanskih terorista. Neki od njih su bili na izdržavanju kazne. Jer ne treba zaboraviti, mi smo preskupu cenu platili jer smo se borili protiv terorizma na tlu naše južne pokrajine. Tada su oslobođena braća Mazreku koja su priznala najgore moguće zločine. Tako. Od silovanja do grotesknih ubistava srpskih žena i dece. Tada je oslobođen i Albin Kurti. A Albin Kurti, građani ne treba da zaborave, je bio desna ruka Adema Demaćija. Dakle, glasnog protagoniste projekta Velike Albanije. I vidite gde je on sad i kakve mi probleme imamo sa njim zbog zapravo primene projekta Velike Albanije. Sećate se da je skoro napravio... On je od tog projekta neće nikad odustati. Ne, skoro je napravio i veliki politički incident u Severnoj Makedoniji. Severna Makedonija je morala da reaguje. I ono što je meni posebno drago danas jeste da zahvaljujući izvanrednim prodiplomatskim veštinama i diplomatskim uspesima predsednika Republike, mi smo uspeli da vratimo pitanje naših ljudi u južnoj našoj pokrajini na 100 najvažnijih međunarodnih institucija. Zašto? Zato što je nama jasno da je na delu projekat etničkog čišćenja Srba. E, pošto je na delu taj projekat, vi morate politički, dakle, mir i stabilnost su nama kategorički imperativi, dijalogom da rešavate danas u 21. veku najosnovnije ljudske i građanska prava Srba na teritoriji Kosova i Metohije. Da vam ne govorim koliko je puta naš vrhovni komandant, predsednik Republike, Aleksandar Vučić, uspeo da spreči oružani sukob u stvari sa NATO-om. Zbog tog Albina Kurtija i zbog konstantnog terora nad našim ljudima. Da li je on počeo malo njima da smeta? Pa svakome smeta. S obzirom da su najavljene izbori, evo, polako privodimo kraju, a ostalo je brdo pitanja vezanih i za, kad smo malo pregovorili o lekovima, o zdravstvu, nismo pomenuli i brigu o boračkim pitanjima, o borcima, o starijim osobama, o penzionerima, o mladim ljudima, nešto smo malo... Ali jako mi je važno da pomenem da grad Loznica vrlo vodi računa. U celoj ovoj priči ja govorim iz vizure grada Loznica, iskreno. To je jasno. I evo, ja ću se pridružiti tome. Jer mi smo dosta, stvarno dosta je ovde urađeno za i nove projekte i nove... Da podsjetimo samo. Dakle, mi u Loznici, dakle, grad Loznica, primjera radi 370.000 je 2021. dalo za programe i projekte, dakle, tri glavna udruženja koje okupljaju borce i invalide. 2022. je takođe opredeljeno 370.000 dinara. Uvek je to izazov za lokalnu samoupravu.
2021. je utvrđeno pravo na besplatan prevoz korisnika prava po osnovu zakona o pravima borcima ratnih vojnih invalida, pravo na subvenciju komunalnih proizvoda i uslugu iznosu od 15%, dobijanje sredstava za programe udruženja rada, pravo na besplatne udžbenike deci korisnika prava po osnovu postojećeg zakona, pravo na novogodišnje paketiće. To je takođe ostalo i 2022. Razmatrana je i mogućnost organizovanoj dodeli boračkih legitimacija, to je malo usporio COVID, ali danas svi borci imaju svoje boračke legitimacije. Kada je reč o resornom ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, samo u ovoj godini, dakle zaključno sa oktobarskom isplatom, isplaćeno je 117 miliona, evo da zaokružimo 118 miliona dinara, sa time će se naravno neće stati. Imamo 412 boraca na teritoriji Loznice, vojnih invalida 95, korisnika porodičnih prava 63 i o njima se, kao što vidite, i na nacionalnom nivou, a i na lokalnom nivou izuzetno vodi računa. Do 2012. nismo smeli da kažemo da imamo heroje, ratne heroje. Sećate se, nismo smeli ulicama da damo imena naših velikih srpskih od političara, vladara, heroja. Da ne pominjem heroje sa Košara ili heroje iz 90-ih. Imamo ih i ovde. Tako je. Ili heroje iz 90-ih radova. Vidite, mi sa ponosom danas ističemo svoju istoriju. Znamo da ona pripada prošlosti, ali ne smemo da je zaboravimo. I ne smemo da dozvolimo da se prekraja. Tako je. Sa vrlo velikim ponosom, dakle, i upornošću gledamo u budućnost, učeći na greškama iz prošlosti, ponosimo se svojom istorijom, previsoku smo cenu platili, ja lično, a predsednik Republike na prvom mestu, nikome na ovom svetu ne dozvoljava da umanji cenu koju su građani Srbije i srpski narod poslednjih decenija plaćali, da ne pominjem samo NATO agresiju 78 dana, teškog bombardovanja svim raspoloživim sredstvima. Koje i dan danas, nažalost, ostavlja posledice sa osiromašenim uranijumom, sa većim procentom oboleli kod karcinoma. I zato su velika izdvajanja za lečenje kako dece, tako i svih ostalih sa retkim i teškim oboljenjima. Zato danas mir i stabilnost jesu naši kategorički imperativi. I moram takođe da, kada je reč i o našoj južnoj pokrajini, znam da se bližimo kraju, samo da podsjetim da imamo predsednika koji je jedin i samo zahvaljujući njemu 28 zemalja je povuklo priznanje nezavisnosti takozvanog Kosova. To je jedini naš vrhovni komandant, predsednik Vučić, koji je uputio zvaničan zahtev NATO-u na osnovu rezolucije 1244 da se naše snage bezbednosti vrate na teritoriju Kosova i Metohije. I to je jedini srpski predsednik u poslednjih nekoliko decenija i dugo, dugo posle njega, koji je umeo tako ljubavno i čvrsto da čuva samo jednu srpsku stolicu i da gradi Srbiju i podiže iz pepela, kako je nasledio 2012. privrednim rastom koji godišnje prevazilazi 3,5%, otvorio je preko 550.000 novih radnih mesta, a 2012. smo izgubili oko pola miliona radnih mesta. Danas je Srbija lider, nesumnjivi lider u regionu. Zakatančili brojne fabrike. Naša javna preduzeća, naše domaće banke, znate da je posle 2012. jednostavno usledila sezona skakavaca koja je opustošila Srbiju. Samo mali procenat se nenormalno bogatio. Mi danas imamo Đilasa koji je prijavio prihode u periodu kada je pola miliona ljudi ostalo bez radnih mesta od 619 miliona evra. I konačno mi se približavamo zapravo tom referendumskom izboru baš zbog svih izazova koji se sada stavljaju pred Srbiju i da se vratimo i na početak, verovatno pretpostavljam da se bližimo i kraju. Već smo probili termin. Dakle, decembra mi odlučujemo između dva koncepta, između dve Srbije.
one Srbije u kojoj su ljudi svakodnevno faktički živeli u statusu otkaza, a da im to niko zvanično nije rekao, dakle između Srbije koja je izgubila pola miliona radnih mesta, u kojoj su fabrike bile zakatančene, sve što je imalo domaće i srpsko predznak bilo zabranjeno ili uništeno, ali u kojoj se mali broj ljudi enormno bogatio i zapravo tada kreće tajkunizacija Srbije. Ili Srbija posle 2012. koja je podignuta iz pepela, spojila regione, sever, jug, istog, zapad, spojila ljude. I spaja i dalje. Uvela brze pruge, danas se vozimo vozom 200 km na sat, da nam je neko pričao 2013. verovatno da mu ne bi verovali. Danas razmišljamo o sofisticiranim tehnologijama koje krase našu vojsku podignutu iz pepela. U prethodnom periodu su prodavali oružje i oruđe u sekundarne sirovine, a mi smo danas digli vojsku na način da je mnogi vide kao pretnju, a mi kažemo ne, čuvamo mir i stabilnost, jer nemamo iluziju u kakvom smo okruženju. I danas, kako smo prošli pre 20. Tako je, danas vojni kadar sa ponosom obavlja svoje delove posla, zato što je infrastrukturno i materijalno podržan od svoje države i zna da ga ova država, dok je Aleksandar Vučić vrhovni komandant, nikada neće poniziti, uniziti ili bez osnova slati u neke unapred izgubljene ratove. Dakle, mir, stabilnost. 17. decembra mi biramo suštinski između dve osobe, kako to opozicija kaže, ili on ili mi, pa dozvolite da preuzmem taj format, ili Aleksandar Vučić ili Dragan Đilas. Ili Aleksandar Vučić i Srbija ne sme da stane, ili ona Srbija koja je upamćena po zlu do 2012. godine, referendumsko pitanje, moramo da damo najubedljiviji mogući odgovor, upravo iz razloga što smo svi svesni da se traži smena Aleksandra Vučića, da se traži zapravo slab lider koji će nekim stranim centrima moći samo ispunjavati ono što im se nalazi na listi prioritetnih i želja. Tako je. To je ujedno bila i poruka glasačima da izađu i da glasaju. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama što ste bili gost ove emisije Izbori. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Bila je ova gospođa Marina Raguš iz Srpske napredne stranke.